skuplje. Apsolutno. Pitanje vam je na mestu, s tim što treba imati u vidu da mi uvozimo tek nešto oko 16% nafte iz Rusije, što nije baš prilično, većina nafte nam dolazi iz Iraka. Može, naravno, naravno da može. Ali je i to značajno. Koja je logika da uvozimo skuplju, a ne jeftiniju naftu? Nema logike. Slušajte, vi kada iznad glave imate hegemona, logika ne postoji. Tu postoji logika hegemona, a ne naša. Opet se vraćamo na pitanje suvereniteta. Ko te pita? Ko te pita? Nisi suveren. Radi šta ti se kaže. Još je, znate kako, i ovo što su nam dozvolili, te saradnje sa Rusijom, još je to i dobro. A vidite da nas ono sve više i više sabijaju u ćošak. Upravo zbog toga što nemamo suverenitet. Naravno da bi moglo više. E sad, šta je tu problem vezano za vaše pitanje, da ne odem sad neku dalje od njega, ne želim. Pitanje svih pitanja je pitanje akciza koje ste spomenuli. Akcize su nenormalno visoke, vi od cene goriva otprilike negde plaćate stotinak dinara državi. Što je sumanuto. Što je prosto sumanuto. Da li možete da zamislite samo toliko akcizno opterećenje koliko opterećuje privredu? Ajde što poslednjeg kupca, nas kao građane koji se vozimo u automobilima, opterećuje, da, a šta mislite koliko to privredu opterećuje? Koliko bi bila privreda rasterećena kada bi akcize recimo bile 50% niže? Ja sam inače na tom stanovištu da država mora da reši problem svojih rashoda, da smanji rashode, kako bi shodno tome smanjila akcize, pa čak i smanjila porez sa 20%. Ali on se onda hvali BDP-om velikim. Slušajte, dajte meni da vam bude ministar financija, ja ću vam napraviti da Srbija ima BDP kao Amerika. BDP se šteluje. To je stvar politike. Vi možete u strukturu BDP-a da ne izmišljate sve i svašta i da ga nazovete ovakvim ili onakvim. Hajde recite vi meni, gospodine Stefanoviću, jel vi verujete da Srbija ima BDP preko 60 milijardi dolara? Ja lično ne verujem. Pa to ne veruju ni deca u obdaništu. A znate zašto se prezentuje toliko veliki BDP? Zato što su međunarodne političko-finansijske strukture, ja ih namjerno zovem političko-finansijske, a ne finansijske, mislim na Međunarodni monetarni fond, Centralnu banku i sve ostale tamo, još one druge koje su manje značajne od te dve političko-finansijske svetske institucije, svetske pod navodnicima, to su zapravo institucije bankarske za kulise. Oni su izmislili da određena zemlja može da se zaduži procentualno ono negde do 65% BDP-a. I šta vi radite? Vi veštački podižete BDP, lažno ga predstavljate kao recimo 60 milijardi, i onda vam vaši zvaničnici kažu, mi imamo dug od 55% BDP-a. Znači, daleko smo još od onih 65% koliko je ograničeno. I šta se onda dešava? Uzimaju nove i nove dugove. Zadužuju se novo i novo. A niko neće otvoreno da vam kaže koliki je realni dug. Koliko je realni javni dug. Bez znači dugovanja javnih preduzeća, bez dugovanja banaka. Oni trenutno preko 32 milijarde dolara. Pogledajte koliki je faktički dug i koliko se vlast od kad je došla do sada zadužila. Da li je udvostručila taj javni dug? I više nego udvostručila. Zamislite vi, evo ja sam to nedavno javno govorio, do nedavno sam na jednom fakultetu predavao predmet koji se zove nacionalna ekonomija i tiče se upravo ovih stvari o kojima govorim. Ja sam koristio udžbenik jednog svog kolege, nije bitno koji je kolega u pitanju, taj je kolega u lekciji, to je nastavnoj jedinici o budžetu, naveo ovakvu rečenicu. Značajna stavka punjenja državnog budžeta, to je punjenja državne kase, to je trezora, predstavljaju inostrani dugovi. Zamislite kad vam profesor ekonomije to stavi, da je stavka punjenja budžeta, to kog čovjeka treba obesiti. A zamislite, znači vi imate unutar tih ekonomskih teoretičara one koji otvoreno zastupaju da je to metod punjenja budžeta, znači zaduživanje metod punjenja budžeta. Hvatate li vi? Pa ministar financije izjavio, bolje što smo uzeli kredit, da nismo uzeli kredit, morali bi da se zadužimo. Odlično. Gde je dalje? Strašno. Ali ne zaboravite, nije on prvi koji je to rekao. Sećate li se onog genija Lazara, kog je isto naš gospodin predsednik predstavio kao nekog velikog? Onoga što su pričali, došli iz SAD-a, da je tamo studirao. Taj, veliki genije, da. Taj je istu tu rečenicu, sličnu, samo ono parafraziranu, izgovorio. Istu takvu. Dok se Sreten Karić na proslavi nije rekao da je kod njega završio fakultet. Ili da ne komentariš. Do tada, posle toga su ga sklonili.
Vrlo brzo. Kako vidite to da ovde u Srbiji, evo, svi pričaju o tome, o uvođenju sankcija, o vizama, uvođenju viza, ukinuti letovi. Do sada je Srbija svaki put zabila nož u leđa Rusiji glasanjem u Ujedinjenim nacijama. Osudili smo specijalnu vojnu operaciju zvanično kao država. Nije ni jedna parlamentarna stranka koja je bila pozvana, ni DSS, ni Zavetnici, ni koja još Dveri, niko nije otišao da bude posmatrač u Rusiji, iako su bili pozvani. Nekada su te stranke davali spiskove dobrovoljaca. Čak su Zavetnici imali Počuču, koji je bio dobrovoljac u Ukrajini, imali na svojoj listi. Na prethodnim izborima sad se svi prave ludi što se toga tiče. Kako vama sve to izgleda, da smo mi tamo gde su međunarodne institucije, tamo gde je bitno, svaki put bili na strani NATO-a, ali bukvalno svaki, nismo bili čak nikad ni uzdržani. Tako je. A s druge strane, ovde se priča o tome, pa neće on uvesti sankcije, neće vize, neće ovo, neće on. Kako vama sva ta šizofrenija izgleda i šta će biti sa građanima uopšte Srbije ukoliko se desi da nemamo više subvencionisano gorivo, da nemamo više subvencionisane cene gasa, prevodu kasnije ni struju, šta će se dogoditi ovde? Evo kako ću da definišem to što ste vi nazvali šizofrenijom. Ja ću to pre nazvati političkim licemirjem nego šizofrenijom. Jer da bi šizofrenija postojala, taj neko ko radi treba da bude poremećen, je li tako, mentalno poremećen. Međutim, to nije plod mentalne poremećenosti nego političkog licemirja. Zašto se to radi? Naravno, u tim međunarodnim institucijama ti potezi moraju da se pod pritiskom sprovedu, ta glasanje tamo šta se radi, a onda se to za ovdašnju javnost zapreće nekakvim pepelom i peskom da se to ne vidi. To do običnog čoveka takve informacije skoro i da ne dođu. I vi kada dođete do takve informacije, obično dođete na neki način posredno ili kroz neke poluslobodne medije i tako. A vi nikad nećete to na drugom dnevniku RTS-a čuti kao udarno mesto da je delegacija Srbije, ne znam, u Ujedinjenim nacijama glasala tako i tako protiv Rusije. To nećete čuti nikada. Znači da je to političko licemerje. A sa druge strane, ovo što dolazi do naroda je oblik populizma. Kao što smo danas već rekli, naš narod je naklonjen Rusiji potpuno i opravdano i razumno. To je nama jako blizak, krvno blizak narod. Potpuno je normalno. Naše osjećanje prema Rusima su prirodna. Sve suprotno bi bilo neprirodno. Ludo. Bilo bi ludo. I to naravno, ja neću reći vlast, nego vlastodržci, to je administracija okupaciona, ona to zna i neće da narod razgnevi. Zašto s punim pravom rade tako? Sećate li se i juna pretprošle godine kada su pokušali da nas zatvaraju u škatule kako se spontano narod okupio na ulici par desetina hiljada ljudi? To nije bilo mnogo ljudi. Ali vlast je toliko bila uplašena da ja nikad u životu toliku policijsku brutalnost nisam video. Ja sam svašta gledao 90-ih godina, sećate se verovatno i vi, u doba Miloševića i njegovog policijskog terora. Nikad toliko policijski teror nije bio munjevit i toliko grub. Nikada. To vam sve govori. Dakle, administrativna uprava okupatora se boji gnevne reakcije ljudi. I taj gnev samo će narastati kako narastaju ekonomske tenzije u zemlji. Šta mislite, da li ljudi, da kažem, u sebi ropću zbog svega ovoga što se dešava na tržištu? Tržištu robe na malo. To ne može dugo da traje. I onda zamislite jedan takav udar koji smo malo preopisali, ruskih sankcija Srbiji, kontrasankcija. To bi bile kontrasankcije, da se ne lažemo. To bi bile kontrasankcije. Zamislite šta bi onda bilo. I naravno da oni koji su na vlasti češu se tamo i gde ih svrbi i gde ih ne svrbi i ne znaju šta će da rade. Oni su sa jedne strane pritisnuti od strane hegemona da rade to što je nama potpuno mimo interesa, sa druge strane oni ne znaju kako da postupe, a da ne razgneve narod. Jer je bukvalno, kažem ono, kako kaže ona epska pesma, jer je krvca i zemlja.